Ovo je jedan od najjednostavnijih slanih kolača koji uvek uspe, ali postoji jedna mala caka. Spolja hrskav, unutra mekan i nestaje za par minuta. Ako volite brze i proverene recepte, na pravom ste mestu. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Danas pravimo slani kolač od tikvice i sira, savršen kada nemate mnogo vremena, a želite nešto domaće i ukusno. Bez komplikacije, bez čekanja, rezultat je fantastičan. Za ovaj recept bit će nam potrebna jedna tikvica, oko 250 grama, 250 grama starog tvrdog sira, 4 supene kašike palente, 4 jaja, oko 50 grama seckanog kulena, vrlo malo soli i susam za posipanje. Sada jedna mala caka za mlade domaćice. Tikvicu je potrebno izrendati, posoliti i dobro odcediti od vode. Ako ovaj korak preskočite, kolač može da vam bude gnjecav. Sada ćemo da sjedinimo sve sastojke. Najpre polazimo od jaja. Kada smo lupali jaja, dodajemo ostale sastojke. Sir koji smo u međuvremenu iznječili. Tikvice. Palentu i seckani kulen. Ukoliko vam je sir slan, nemojte dodavati so. Moj nije toliko, pa ću dodati vrlo malo soli i sad ćemo sve da izmešamo. Kada smo sve lepo sjedinili, izlićemo u pleh koji smo obložili pek papirom. I ravnomerno ćemo da rasporedimo. Za kraj posipamo susamom i nosimo da se peče u zagrejanoj redni na 200 stepeni nekih pola sata. To je to, spreman je na pečenje. Savršeno pečeno. Pokrićemo krpom i ostaviti malo da se prohladi. Došao je trenutak za uživanje. Kolač se jako lepo seče. Spolja je hrskava korica, a unutra je mekan. Idealan uz jogurt ili kao brz obrok u toku dana. Jednostavno, a preukusno. Ako volite ovakve recepte koji uvek uspevaju, zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!